Sad građani Srbije prst na čelo, ozbiljno prst na čelo. Dosta je bilo te igrarije, dosta je bilo, da izvinite, tog blesavljenja i sa Jugoslavijom, i sa socijalizmom, i sa nesvrstanima, i sa titoizmom, i sa Miloševićem, i sa ratovim, i sa Kosovom. Dosta je toga bilo. Ili ćete da se uzmete u pamet, ili ćete kao narod nestati, pre ili kasnije. Šta ćete ostaviti svoje deci? Pa, a pošto to nema u ovoj zemlji nikoga da kaže, nije na nama da donesemo odluku. Na nama je da pripremimo najbolje rešenje po svom najboljem uverenju. A onda će građani Srbije i građanke Srbije, kako ovi vole moderno da kažu, narod Srbije, reći da ili ne. Posledice će biti na njima i neko to mora da im kaže. Možete da se igrate. Posledica ta teška batina. Kako ste razumeli?